Ja sam već pomislio da ste zaboravili na mene, pošto je ravno 30 minuta od kad sam se javio za repliku. Hvala, gospodine predsedniče. Ali možda je to i dobro da se malo spuste tenzije i kod mene i možda i kod gospodina Vučića i Dačića, s obzirom da su iznete najgrublje kvalifikacije, direktno se obraćalo poslanicima u pretećoj formi, iznosile neistine, loših stvari, da smo mi rekli da neko treba se stidi, da ga je sramota, nikad nismo rekli. Ne razumem. Ne razumem ni zašto se bunite za 5 sati pauze koju je tražio predsednik vlade. Trebali ste ili da prihvatite ili odbijete naš amandman. Ne znam zašto se i kome žalite. Mi smo podneli amandman, mogli ste odmah da ga odbijete. Ali je problem naravno dublji. I ja hoću da čestitam vladi. I hoću da čestitam premijeru Dačiću i vicepremijeru Vučiću. Zato što su imali snage i političke hrabrosti da ovde danas dokažu da postoje dve politike i vlade i predsednika i da je politika predsednika poražena. Mi smo zato tražili ovaj amandman da se ta stvar istera na čistac. Vi ste nam to potvrdili time što ste rekli da je prihvaćena ta platforma predsednika Nikolića, ne bi bilo tehničkog dijaloga ni evropskih integracija i naravno da mi za to nikada ne bi mogli da glasamo. Naš cilj je bio da vi to kažete i pokažete pred građanima Srbije. Tu nema ničeg neodgovornog. Ja sam zahvalan na tome i treba imati snage i hrabrosti poslati predsednika u obrazloženje. E, to je istina. Ako već govorite o tome da li smo mi govorili nedostojno o nekom šejku iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, nismo, meni ste se obraćali, gospodine Vučiću. I rekli ste, to za vreme vaše vlasti nije moglo. Možda nije moglo i zato što ste vi tada u opoziciji govorili šta vi ima da radite sa Emiratima jer su oni priznali nezavisnost Kosova. Možda ste mogli to prvo da mu kažete najrađe. Ali to sad nije važno. Činjenica je da su neki palili Skupštinu, ali su oni u vašoj vladi, gospodine Dačiću. Od ministra Ilića do URS-a. Znači, nemojte, možda da, za grube radove. Nemojte o tome ko je palio Skupštinu. I nemojte podsjećanje na 5. oktobar, pošto građani Srbije vam kažu, ima sad je ponovo aktuelna ova parola gotovi u Sloveniji, pazite da se ne primakne našoj republici. Hvala.